Da vam kažem, mi smo pre neki dan sa italijanima, predstavnikom italijanske mlekare u gradu Šapcu smo razgovarali. Oni su došli da traže 50.000 litara mleka kod nas sirovog da pasterizuju, da transportuju za Italiju. Iz Italije u Šapcu? Da, iz okolne Trsta, znači imamo, znači lokalno se, znači pokroviteljstvom gradonačelnika Šapca je održan taj razgovor. Tako da isto smo imali sa predstavnikom turske mlekare, gospodinom Karom, tako da... To je činjenica, znači ipak naše mleko neko traži. Pa dobro, hvala Bogu, ali treba da bude subvencionisano mleko, a treba se vidi na koji način da se najviše to stimuliše. Vi imate sad situaciju gospodine, da sve mlekare rade sa upolovačenim kapacitetima. Zbog nedostatka mleka ili sirovine. Tako je, tako. Pa neka, pa bolje. Za izvoz. Pa bolje da nema nego da ima viška pa da onda ucenjuju. To je tako. Krajnje pitanje za gospodina Kiša, šta ćete vi raditi? Znači ako zaista ministarstvo izađe s time...